Moje mišljenje da je dobro što je prošlo bez incidenata, što je politika Srbije pobedila za opstanak srpskog življa na ovim prostorima. I nadam se da će u narednom periodu se ostvariti ono što barem naše rukovodstvo teži. Mir, napredak i suživot sa Albancima. Principu, ništa se novo nije desilo, po ne znam koji put se već ovo dešava. Ovaj put je bilo malo, čini mi se, napetije nego inače. Tako je vrdelovalo, tako je, sirene su svirale prvu turu, 3 sata, posle toga ne znam koliko nije ni bitno. Ali uglavnom ljudi su se onako poprilično uplašili. Sad čekamo ništa kao i do sad. Sedimo skrštenih ruku i čekamo da imamo šta će se desiti.